Završava se veliki uskršnji post. Oni koji su se pravilno pridržavali posta izbjegavali su meso, masnu hranu i namirnice životinskog porekla. Za one koji su bili još rigorozniji i postili veći dao posta na vodi, za njih će prelazak na masnu hranu biti veći šok. Stručnjaci savetuju da promene iskrene bude postepena kako bi se organizam lakše adaptirao. Postupni sa unošenjem masnih hrane, pazite ona ne bude pretopla i količinski, da bude umerena. Znači, parče mesa, za početak, ne krtije, da isto ne zaboravimo sad opet, znači, hranu tipa priloga od povrća, salate, to je ono što ne bi trebalo jedemo samo postoje. To bi trebalo da bude sastavni deo jelovnika svakog civilizovanog čoveka koji razmišlja o svojom ishrani. Znači, dosta voća, dosta povrća i dalje, s tim što sada ubacujemo namenice koje nismo jeli. Znači, i malo ulja, i malo mast, i malo ovaj, masnijeg mesa i jaja. Velika subota je posljednji dan posta. Čita Vaskrs u je uskršnjih jaja. Ipak, nutricionisti upozoravaju da se ne preteruje sa konzumiranjem jaja, jer su puna holesterola. Mi možemo pojesti dva, tri belanceta, ali nikako i dva, tri žumanceta. Ne bih savetovao za početak više od jednog, eventualno dva žumanceta istog dana, ali da bude u različitom doba dana. Ali ako želimo da budemo optimalni i realni, neka bude jedno žumance, jedno jajene dan za početak. Osim telesnog poenta uskršnjeg postoje i duševno pročišćenje. Pre svega dušu treba uzdići iznad tela svojom molitvom i življenjem u skladu sa Božijim zapovestima. Treba se lišiti svih zlodela, loših misli i poganih reči, a kajanjem zbog svakog grđevog postupaka koji smo učinili.